Ajmo sad. Pa pristaješ? Pristajem, aj. A to je sljedeće nedelje, da znaš. Ja možeš da uzmeš slobodan dan, ali? Utorak ili Ja sredu? imao, češ imao, ovo, znaš, I ovdje si mi u kontri zbog svjetlosti, aha? Odmora, imam. Imaš? Nemoj da ne zezaš, lale. Znači, majko, ne, tampon. Što su ti poplavile usne? Pa jeo sam. Ali ajde dođi ovamo da mi... Dođi ovamo. Sad. To je... baka Vjela, to su sa televizije. Došli smo Džiga da ženimo. Dobar dan. Kako ste? Dobro, kako ste vi? Evo, radno. A mene? To je Ivana najbolji kandidat, samo kad se upusti. A? To je show, znači ovdje je omiljen kod nas u našem kraju. Džigi Lale, Kraljivarske magistrale, legenda naša Delija. Aha. Baka Bjela bit će na Happy-u Džigi, naš Milanča. Ima da uključimo što pre. Ajde bre Džigi, neću sada te ženim. Ivan, neka, Da uđu? Joj, Ivana, ajde dođite unutra. aj malo, uđite vamo, vidi da ja Nećemo dugo, znam. Vidi da ja živim i to je to. Pa videla sam sve. Seljačka kuća. Sve sam videla, a šta bi ti njoj tu pokazao oko kuće, šta biste vi mogli da radite? Pa, znači, bre, malo ja. Znam, ali ti treba da je osvojiš, da joj se udvaraš, da joj, ne znam, nešto treba da radite. Ma može bre, dobro Džigi je. Lale, Kraljivarske magistrale. Staniska, kuća to. Šta bi ti nju mogo tu oko kuće nešto, šta bi joj Pa, znači pokazao? ona malo jaje. A šta bi ti? Ja bi isto. Znači, ja... Džigi Lale, Delija naša. Ovaj grid. Ma dobro, znam, dobro pa nego ti pred... Nego šta bi ti u utorak radio konkretno, kad ona dođe, znaš? Treba da joj daš neke zadatke, treba nešto da radite zajedno, da staviš na neki test, da je vodiš negde, šta bi radio? Pa da, šta ne. Jevem te. Ivan mali je oposan. Usledile su posle Miloševićevog odbijanja da prizna rezultate Imaš neku ideju? u septembru 2000. Dobri, imam. Ovo se deli su, znači Snađemo se. Ma ne možda se snađemo, moramo sad da isplaniramo. Nećemo nešto. Nije problem. Jevaću ti, nema. Angumski. Pa Leo, pristaješ ili ne? Pa pristaješ, pa šta ću? Ali jel možeš to što te pita ali- Ivana? Kvaranje. Ajde Lale, možeš. Što ne mogu? Ali šta ćeš, znaš šta te pita devojka? Da kad dođe devojka, Dobro? da je odvedeš negdje, da joj daš neki zadatak, recimo da čisti kuću, da... Pa možeš. Ima. A šta tačno, šta si zamislio? Šaša ima da se naš. Žnje? Žnje, jest. Da, jer imaš Lale kokoške? Ne, kokoške nema. A ovce? Imam ovce. Aha. Pa šta bi radio tačno? Pa da, neka umre. Znaš, mora bude ono zanimljivo da provaljuješ ko što ti umeš, znaš, da se opustiš. To. Znaš šta ću? A? Znam šta ću. Znaš, ali možeš da kažeš Ivani, da ona zna. Znaš, Neka malo naš, Ivane. Znaš, čuva ove. ovce. Ovce malo, znaš. I neka malo ženije ovu šašu i to je to. Da. A gdje bi odveo ovako na neko romantično mjesto? Ovdje. Gdje? Ne, ovaj. Gdje bre? Gore, znaš, na rudnik. U rudnik. Na rudnik. To.
Ili da je odvedeš recimo ovdje kod Rulove kuće na onaj proplanak pa da joj pokažeš rudnik pa da... Pa mogu i to. Nešto da bude romantično. Može. Pa sad pod otovilu ima neko cveće livatsko pa da je ubereš recimo Može, ima to. Ali hoćeš to, Lale, sve? Hoću, znači života ne lažem. Dobro, vidiš kako, Lale, moraš kako biti Evo, neko da i je Ivana osvojiš, su- malo se udvaraš, znaš. Ma znam šta ću, se kratiti. Ja sam ti bre mangu bre. Saboćak. To je naš Džigi Lale, čuveni. Ne. Ali dobro, šta još Pešljana treba da... Ma treba, Brdo znaš. stvari. Ima žena momak, ne samo... Ko? Pa ima Šta? Zoki ima i on. Šta? Jer Rule učestvuje isto. Pa... A ko je Zoki? Pa ovaj dečko što je sad bio. Jest. On je... To je Rule. Da. Dobro, ništa, ajmo mi sad dalje. Idemo da tražimo dalje. Znači ja sam znači, pristao sam ti... Ti si pristao, ja te imam ovdje. Kaži mi samo, čekaj, Evo. daj mi broj mobilnog. Čekaj, kako još je Ivana, Bog te jeba. Čekaj, Ivan, ne može beše. 0. Ivan, imaš ti broj? Joj, sad ću... 012, 13. 13, 7, 8. 012 ili 013? Da, 012 pa Dobro. 13, 78. 8, A pozivni 030? Ne, 060. Pa to je mobilni. 060 012 13 78. Da. Ajmo dalje. Jes, lak. Ajde onda, Vidimo se. javljam ti se ja, ajde. Važi, čao. Prijatno. Prijatno. Evo, jesam. Pa ti to rajba. A? Ta budilka. Da. Kako ti sjeći? Hoćeš li da vam možeš? Hoćemo što neće da otvoriš kako beš utorak. Dobro, odoše.